Neka čudna bića već su dugo oko nas. U kući tvoje žive, ti ne čuješ im glas. A uz nove tehnologije mi konačno upoznaćemo ih. Ovo je sve njihov i tvoj svet i moj svet. Invisimals. Moraš da ih nađeš ti. Tvoj svet i moj svet. Invisimals. Već su dugo oko nas. Tvoj svet i moj svet. Invisimals. Od njih nećeš pobeći. Tvoj svet i moj svet. Invisimals. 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 Savez, drugi deo. To si ti! Zovi Kenija, neće moći da poveruje. To si ti! Mislim, ne može da bude on, zar ne? Može i jeste. Šta je bila ta stvar? Ko je on? On je ko? Potrebni su mi odgovori! Jasmine ti upravo šalje bazu slika. Upravo ti stiže. Tigro Ajkula, možda najlegendarniji od svih Invisimalsa, kao što ove slike prikazuju, često je pominjan kroz istoriju, ali retko viđen i nikada snimljen. Pa čestitam ti, Seme. On šutira i pogađa! U celoj istoriji Invisimalsa samo je Tigro Ajkula bio u kontaktu sa ljudskom vrstom u trenucima nevolje. Video sam to i ranije. To je u Soul muzeju u Londonu. Rekao nam je da ne treba da se plašimo. On vam se obratio... Da, sav mudar i slično, kao neki ludi čarobnjak. Ako je Tigro Ajkula ostvario kontakt, to sigurno znači da se nešto sprema, nešto veliko. Da li ima neke veze sa onim robotima? Način na koji su usisali Džungleusa je bio... Nisam još siguran, potrebno je još analiziranja. Umeđu vremenu, otkazujem sve misije do daljnjeg. Hej! Ma hajde, Kenny! Nema šanse! Previše je opasno. Ako ekstraktori mogu da dematerializuju Invisimalse, ne smijem ni da pomislim šta mogu da urade za 5 minuta. Jasmine će otvoriti tačke skoka za vaš povratak kući. Kenny, kao stariji član tima, željela bih da... Tvoj formalni prigovor je zabeležen, Lima. Sada molim vas, idite kući i čekajte dalje instrukcije. Znaš, posle ovoga što su upravo prošli, par ohrabrujućih reči ne bi škodilo. Možda čak i hvala. Beleška u dnevniku 3345-1. Pretnja ekstraktora je možda veća nego što je bilo ko mogao da zamisli.
Poslao sam izveštaj o ekstraktorima i uklonio sam Z1 tim sa mreže. Mislim da je mnogo gore i mnogo više nego što moj tim može da podnese. Ma hajde! Hej, Hiro, ja sam. Ponovo, moram da kažem da mi je malo dosadilo da ti ostavljam poruke na sekretarici. Zvrtni me. Najveća stvar ikada, a ja ne smem ni da mu kažem. Dobro, pa zašto nisam rekao drugima za kristal? Ne znam, možda sam želeo da razmislim o njemu. Kada bih samo znao šta je to i šta radi, šta znači. Kažem ti, Lumba, jednog dana ću da ti napravim usta, samo da možeš da probaš koliko je ovo ukusno. Lumba, odgovori na poziv. Halo? Hej, Seme! O, čoveče, zar ne vidiš da me prekidaš u mom ukusnom ručku? Slušaj, spoji i limu. Zašto? Samo je spoji, u redu. Lumba, zovi limu. Bolje bi vam bilo da je nešto važno, u sred sam jutarnjeg vežbanja. Moramo da se vratimo u džunglu i zaustavimo robote. Naravno, i hej... Što ne bismo i opljačkali banku usput? Ja ne mogu to da objasnim. Vidi, jednostavno, osjećam da ovo moramo da uradimo. To je kao stvarno važno. Zvuči ludo. Koji deo? Deo gde ne slušamo Keneva naređenje ili deo gde se sami borimo protiv robota? Zaboravi, druže. Slušajte, videli ste kako je Tigro Aikula sredio te stvari. Samo moramo ponovo da ga pronađemo i usmerimo u pravom smeru. A kako misliš da pronađeš stvorenje koje je poslednji put sa ljudima pričalo pre više od veka? Prepustite to meni. Naš problem je kako da uđemo u laboratoriju i pristupimo portalu senke. Ne moramo da idemo u laboratoriju. Sećate se svih onih slika Tigro Aikule koje nam je Jess danas poslala? Tamo je bilo nešto nalik na portal senke. U Soul muzeju. Ovde, u Londonu. E pa nek sam majmunov ujak. Žao mi je zbog majmuna. Spakujte se, drugari. Za nekoliko minuta vam šaljem brojke tačaka za skok. O, dobro. Znači, uradit ćemo ovo, to je sve? Super. I ponovo pričam sama sa sobom. Uplašio se jer je ovo najgora ideja u istoriji ideja. Ma daj mu malo vremena. Zemlja, tačke skoka mogu da budu nezgodne. Da ne pominjem protiv pravila. Šta je imao na umu kada je rekao da njemu prepustimo pronalaženje Tigro Aikule? Nemam pojma. Konačno. Molim vas, bez aplauza. Dobro, znači spremni smo za polazak? Nego šta? Pa, hoćeš li da kao otvoriš portal senke sada? Portal senke ne funkcioniše tako. Pa, kako ćemo onda da odemo do muzeja? Ha, idemo autobusom. Dobro, evo šta sam ja do sada shvatio. Postoje dva portala senke. Jedan u Kenijevoj laboratoriji, drugi u Invisimal džungli. Pa, izgleda da ipak postoje tri portala, pošto Sam kaže da postoji jedan u muzeju. Da, još uvijek nisam provalio tačke skoka. Da, ali nema smisla. Zašto su vaši autobusi na sprat? Kao što sam rekao, ne znam. I zašto su crveni? Mislim, crna je tako... Ja ne znam. Zašto ne odeš da kupiš turistički vodič? Momci, pst, kakav je plan?
Sam je rekao da može da nas ubaci u muzej. Ne sjećam se da sam to rekao. Dobro, pa šta? Samo ćemo da pokucamo i nadamo se da će da nas puste. O da, siguran sam da će čuvari da nas posluže šoljom čaja. Možda i sendvičima. Da, počelo je sarkastično, a onda sam ogladneo. Društvo, opustite se. Mislim da mogu da premostim ova vrata pomoću Z-koma, ali potrebna mi je diverzija. Nešto što će čuvara da odvoji od monitora. Papir, kamen, maka, Z! Ha, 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 ha! Budi spreman, Seme. Ne želim da ovo traje duže nego što mora. Ovo će da bude dobro. Dobro. Sve ili ništa. O, šta to radi? Moja lutka, moja lutka! Gde je moja lutka? Gospodine, danas sam ovdje izgubila lutku. Da li ste je videli? U redu. Prosto ko dva pasulja. Podsjeti me da te nikada ne naljutim. Ops, blesava ja. Upravo sam se setila da sam je ostavila autobus. Bez brige, znam sama da izađem. Deca. Odrasli. Dobro, gde je portal senke? Gledamo u njega. Ko je gladan? Figurativno, druže. Zašto bi iko ostavio tako važnu stvar nezaštićenu? Odmah pored automata za grickalice. Valjda nisu znali šta su imali. A kako bi i mogli? Hajde, pomozite mi. U redu, Hiro, ti nastupaš. Odalji Kenny od kompjutera dovoljno dugo da mogu da upadnem u glavni kompjuter saveza. Nema problema. Hiro, zove Kenny-a. Kenny, javi se. Neću da idem u školu, mama. Kenny, to sam ja, Hiro. Hiro, šta je bilo? Šta nije u redu? To. Pa, slušaj. Mislim da želim da izađem iz tima. Hiro, molim te da razmisliš. Odlaganje je samo privremeno. Hiro, ja... Slušaj, nisam želeo da kažem ostalima, ali ti si najvažniji za tim. Bez tebe ne znam da li bismo mogli uspešno da završimo misiju. Šta? Hiro, kakva je to buka? Video igrica. Kreni. Moram da idem. Nagovorio si me, Kenny. Hvala. Ćao. Hiro? Javi se, Hiro. Halo? Deca. Uspeli smo, da! Da, da! Dajte ruke, društvo! Društvo? Dajte ruke! Bilo ko? Momci! Hajde, morate ovo da vidite! Da, totalno ste u pravu! Ruke ćemo kasnije! Wow! Da li su to... Isti znakovi koje smo vidjeli na portalu senke u muzeju. Šta misliš da kažu? Očigledno je! Vijugava linija, talasasta linija, stopalo u obliku srca, stopalo u obliku srca, vijugavo štiklirano. Svaka čast, Hiro. Nemoj ništa da diraš. Nikada. Seme? Brzina protoka pozitrona. Visoka očitavanja refraktriuma. Nema tragova alata. Ovo je staro barem milion godina. To je čudno. Moj Z-kom ne vidi invizimal se u okolini. Pitam se da li se krije od onih robota. Hiro? Molim? Ovde smo... Ti možeš da kontaktiraš Tigro Ajkulu, zar ne? Tigro Ajkula mi je dao ovo. Rekao je da ga iskoristim ako mi bude potreban. Dobro, čekaj. Uradili smo sve ovo zato što ti je pola Ajkula, pola tigar stvorenje sa naprednim smislom za privatnost ostavio suvenir. To nije suvenir. To je važno. Osjećam to. U redu onda. Hajde, iskoristi ga. Reci Tigro Ajkuli da smo ovde. Dobro. Hoću. Zdravo. Halo. Tigr
Tigro Ajkulo! Da li me čuješ, prijem? Hiro, tako mi je drago što te čujem! Psst! Te mašine, blizu su! Društvo, nađite zaklon! Roboti, oni buše! Koliko njih? 4. 3-4! Nisu nam baš velike šanse. Ali budemo tihi, možda ćete pomisliti da smo otišli. Toliko o tišini. Te stvari ulaze! Da li ih je Kenny nazvao ekstraktori? Ekstraktori ulaze! Idemo kući! Treba mi još vremena da ponovo hakujem glavni kompjuter saveza. O, možda da kažemo ekstraktorima da prebrzo buše? Možete li malo sporije da bušite? Pokušavamo da pobegnemo odavde. Šalila sam se. Delovalo je kao dobar plan. Kenny, da li si tu? Zoveš Kenija? Molim te, reci mi da se i dalje šališ. Kenny, probudi se odmah. Kenny, Jasmine, neko, potrebna nam je tačka skoka, brzo. Frekvencija za opasnost. Kenny! Da li je to frekvencija za opasnost? Stiže od Z1 tima. Nije moguće, poslali smo ih kući. Ko je to? Dobro, pa ne ljuti se. Da se ljutim? Zašto bih? Gde ste vi? Vratili ste se sami? Lima, da li ste u nevolji? Da skratim priču. Da, velikoj nevolji. Velikoj, velikoj nevolji. Očitavam da više ekstraktora stiže na njihovu poziciju. Šta ta deca rade? Prvo spasi, posle viči. Dobro, Lima, šaljemo tačku skoka. Stiže vam 6 metara severozapadno. To je iza zida. Tačno tamo odakle ekstraktori dolaze. To je najbolje što možemo. Previše je smetnji. Morate da se probijete. Dobro, novi plan. Pronađemo drugi izlaz odakle. Misli, Lima, misli. Sigurno postoje vrata ili nešto. Kolevka snage se krije unutra. Tigro Ajkula vidi put do tajne staze. Tigro Ajkula! Kolevka snage? Tajna staza? Da li možeš da budeš konfuznija, Lima? Društvo, moramo da odemo odavde. Tigro Ajkula vidi put. Hiro, iskoristi kristal na oku. Stepenice. Da li smo ih izbavili? Ne još, a tačke skoka postaju nestabilne. Nisam sigurna koliko dugo još mogu da budu otvorene. Hajde, gde ste, društvo? Ono tamo je kompleks hrama. A to znači? Tamo? Ne, samo malo. Tačke skoka su tamo. Srči! Društvo, gubim dimenzionalnu sinkronizaciju. Izveštaj. Šta to znači? Tačke skoka se zatvaraju. Šta ćemo da radimo? Trči brže. Trčim najbrže što mogu. Ja sam samo momak za tehniku. Prebacujem svu energiju na poslednju tačku skoka. Šta se dešava? Tačke skoka nikada nisu kalibrisane za više od jedne osobe. A mi imamo 3. Samo malo. Da li smo mrtvi? Da li sam ja duh? Au! Duhovi ne govore au. Dobro, pre nego što se naljutiš, samo želimo da kažemo, važno je da ste svi dobro. U stvari, ne. Želim ovo da čujem. Nama je... žao.
Konferencijska sala. Drago mu je da ste dobro. Odmah! Dakle... Hako, ušla sam da se vratim i nađem ti krajku. Ušla sam da se vratim i nađem ti krajku. Ušla sam da se vratim i nađem ti i... To je bila moja greška. Prvo, radit ćemo na tome da vratimo portal senke koji ste našli u muzeju, pa čestitam vam na tome. Drugo, radeći kao tim, dokazali ste da ste među najboljima koje je Savez ikada imao. Ali, također ste dokazali da ne može da vam se veruje da ćete da izvršavate naređenja. Zbog toga, a odmah stupa na snagu, otkazujem program za E-team. Ali, Kenny... Nemam izbora. Ekstraktori... To je treći put da ih tako zoveš. Koliko dugo znaš za njih? To nije... Savez postoji da... Hoću da kažem da... Tigro Ajkula je dao ovaj kristal meni! Meni! Odveo nas je u drugi svet i pomogao nam je da pobegnemo. Niko u Savezu ne zna o Invizimalsima koliko znamo mi. Ko drugi može da čita njihove hijeroglife bez aplikacije za prevod? A zaštiti vašeg glavnog kompjutera treba ozbiljno unapređenje. Samo kažem. Oni su u pravu, Kenny. Previše je rizično. A ovo ću da zadržim. Idite kući, odmorite se, pričat ću sa njim. Lima, zakasnit ćemo na naprednu ikonologiju. Da li si ustala? Seme, da li si kod kuće? Treba mi mleko za moje popodnevne lekove. Izvini, bako, zaboravio sam. Brzo se vraćam. Hvala ti, Semi. Ti se tako dobro brineš o staroj baki. Hiro, o tomu je stigao. Trebalo je da se nađete u pozorištu. Popni se, druže! Hiro, imamo mnogo tema za razgovor. Čoveče, morat ćeš mnogo toga da mi objasniš.